Drvica, Jutarnjeg lista, Nautičko jedro. Našla se ovdje na otvorenom moru pred Rabom, pred otokom Rabom, u jednoj ovako neveri, snažno pada kiša, bura nas tuče, brod se ljulja poprilično, ali imamo povjerenja u Roberta, iskuseni skiper Robert. Šta si rekao, to nije ništa strašno. Pa ništa strašno, da, evo, kao što vidite, puše nekakve iz prve čvorova, nešto opada vjetar. 30 čvorova, to je... Ne strašno, prošli smo i gore, sve u redu, sve pod kontrolom. Reci mi za koliko smo na Rabu? Pa imamo neki još pola sata i rekao, da. Znači još pola sata ovog teškog mora i to je to. To je to. Hvala.